Dobar dan, ovo je Kvaka 23, moje ime je Danica Vučanić. Problem poreza freelancera koji su se organizovali u udruženju radnika na internetu i države ulazi u peti mesec. Pošto je država odjednom odlučila da unazad naplati porez onima koji rade na internetu i koje poreska uprava nije prepoznavala, freelanceri su se odlučili na pregovore, ali i na proteste. Poručili su da nisu kriminalci i da ne žele da upadnu u dužničko ropstvo, jer je predlog Ministarstva finansija da se u ratama narednih 10 godina plaća porez za 5 godina unazad, a da oporezovana osnovica bruto prihoda bude 57%. Prema računici freelancera, to bi bio harač i mnogi od njih, naročito oni koji zarade 250 evra mesečno, pretvorio u socijalne slučajeve. I dok deluje da su dve strane sve dalje, Udruženje radnika na internetu pošlo je na put solidarnosti po gradovima Srbije u pokušaju da pridobiju podršku za svoj problem. Miran Pogačar, koga znamo još iz studentskih protesta iz 2017. godine i iz prošlogodišnjih julskih protesta, sada je na čelu Udruženja radnika na internetu i on je gost emisije Kvaka 23. Mirane, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Gde god je problem, vi ste tu. Pa da rešim problem. Da, pitanje je da li će ovaj problem biti rešen. Kako sada stvari stoje, teško. Pa ja bih rekao, mislim, mi imamo utisak, barem s obzirom koliko smo jedinstveni i složni u udruženju, a i šire i van članstva našeg, da postoji volja da se ovaj problem reši u našu korist, a mogu bi slobodno kažem i u korist države. A volja čija? Vaša ili državna volja? Naša volja. Državna volja je nešto na što mi moramo da utičemo i pritiskom koji smo i ranije imali putem protesta i različitih drugih akcija da vršimo i dalje. To i nameravamo. Samim tim, ta volja će da se stvori. Pre nego što nastavimo ovaj razgovor, predlažem da pogledamo prilog Tamare Skroze o ovoj temi. Od pre nekoliko meseci freelance radnici na internetu postali su tema poreske uprave. Ljudi koje su angažovale inostrane kompanije i koji u velikom broju slučajeva nisu bili svesni da bilo šta duguju Srbiji, suočeni su tako s problemom koji vlasti smatraju naplatom zaostalih obaveza u periodu od 5 godina, a freelanceri nedopustivo visokom retroaktivnom naplatom poreza. Formalno retroaktivnosti nema zato što obaveza jeste postojala i formalno to što niste poznavali zakon i vašu obavezu vas formalno ne oslobađa obaveze da platite porez i ispunite zakon. Međutim, suštinski mi imamo ovde situaciju da freelancerima sada to zaista dolazi subjektivno kao retroaktivna primjena zakona, jer je njima neko došao sad bukvalno iz vedra neba i rekao vi imate platite porez za 5 godina zajedno sa kamatama, tako je bilo do ovih pregovora. Retroaktivna primjena propisa je kada vi na neki događaj koji se desi u prošlosti primenjujete propis koji u trenutku kad se taj događaj desio nije postojao. To je retroaktivna primjena propisa. Da vi na mene primenjujete pravilo koje je u tom trenutku, koga u trenutku kad sam ja nešto činio, jednostavno nije ga tu bilo. Pošto su ova pravila u našoj zakonodavstvu uvedena pre više decenija i uredno su postojala, dakle, ne radi se ni o kakvoj retroaktivnoj ni primjeni propisa, niti o retroaktivnoj naplati. Ono što je meni tu najspornije je zapravo to što oni od njih pokušavaju da naplate doprinos za zdravstveno osiguranje koje im nisu pružili za vreme za koje hoće da im sada naplate. Dakle, ja sam napisao jednom, to je kao kad dođe država i sada od vas hoće da naplati kartu za utakmicu koja je održana pre 5 godina. Kažete, pa ja nisam bio na tu utakmicu. Kaže, nema veze, ja ću da naplatim od tebe. Dakle, ljudi nisu platili zdravstveno osiguranje prethodnih 5 godina, nisu mogli da se leče po tom osnovu i država hoće da im naplati zdravstveno osiguranje. Imajući u vidu način na koji je naš zdravstveni sistem koncipiran, ne stoji primetba uopšte. Drugim rečima, naš sistem socijalnog osiguranja je zasnovan na međugeneracijskoj solidarnosti, pa ako imate bolesnog roditelja koji koristi usluge zdravstvenog osiguranja, ideja je da, dakle, i vi doprinosite tom. Kompleksna je situacija, ali reći da nisu mogli da ostvaruju nije tačno. U međuvremenu, freelanceri su se sastali s predstavnicima vlade, što je dovelo do predloga da se dužnicima oproste kamate, umanji glavnica duga i omogući plaćanje na rate, u nekim slučajevima čak i na 10 godina. Ovo je s jedne strane ocenjeno kao najbolje moguće rešenje, dok su ga freelanceri ocenili kao neprihvatljivo. Porez mora se plati, ja se slažem, svi mi plaćamo porez,
ali mora da bude takav da ih ne destimuliše da se bave tom delatnošću. Dakle, mora da se nađe balans između onoga što država zahvata i što mora se platiti da bismo imali bolnicu, asfalt, lekara, učitelja, policajca, i toga da oni mogu da nastave da rade, da ne postanu manje konkurentni. Ako je biznis model bio takav da ste konkurentni pod uslovom da ne plaćate poreze, onda vaš biznis model ne treba preživi. To je surova ekonomska realnost i tu nema razgovora. Porezi su sastavni deo računice datosti. Dakle, kao što je datost to da je, ne znam, Srbija nema izlaz na more, i ako vi napravite vaš biznis model da vam je luka udaljena 5 km od fabrike, on propada jer te luke tu nema. Isto tako i sa porezima. Dakle, morate da uračunate njihovo postojanje u obzir. Vi imate jako veliki broj ljudi koji je zapravo živeo od toga ili dopunjavao budžet sa 100 evra, 200, 500 evra. Ti ljudi svakako ne mogu da budu jednako tretirani, smatraju odgovorni za kršenje zakona koje od njih niko nije nikada tražio da ispune. Priča nije crno-bela. Postoje kategorije koje je definitivno jesu vrlo ugrožene. Predložena rešenja kod tih ljudi nisu po meni adekvatna, ali opet mi govorimo o tome da mora da se uzme u obzir i to šta smo trenutno administrativno stanje da sprovedemo. Istovremeno, s kamatama, astronomskim sumama na računima, pa i krivičnim prijavama i sudskim izvršiteljima, suočeni su ne samo frilenseri, već i obični dužnici po najrazličitijim osnovama. Ujedinjeni frilenseri zato su i najavili ukrupnjavanje protesta, pa se postavilo neizbežno pitanje može li sve to da preraste u neki ozbiljniji socijalni ili politički bunt. Ne verujem da frilenseri mogu da motivišu neku veću masu, između ostalog, zato što su oni, i to je istina takođe, poprilično su nekako odvojeni, čini mi se, od ostatka sveta u Srbiji. Nekako oni to doživljavaju i sebe i žive možda nekim malo drugačijim životom. Sede, rade, zarađuju često i znatno veći novac nego što zarađuju prosječan građanin i u nekom smislu i ne dele toliko probleme. Ili makar niti oni možda mogu da se identifikuju sa ostatkom, a još manje prosečan glasač, prosečan čovjek u Srbiji može da se identifikuje sa tamo nekim IT-evcem koji sada duguje novac za porez. Čak će možda neki tamo reći, ma i neka plati, on inako zarađuje tri puta više nego što ja zarađujem. Ali promjena društvenog sistema podrazumeva okupljanje ljudi sa istim vrednostima. Političkim, društvenim, ekonomskim. I tek tada mi možemo da govorimo o ozbiljnijim. Dakle, pojedinačni mali protesti usmereni na pojedinačna pitanja, čak i veliki protesti neće dovesti do promene političkog sistema, jer se to nikada nigde nije desilo. Pa neće ni u Srbiji. Kvaka 23, Miran Pogačar, predsednik Udruženja radnika na internetu, je gost emisije. Čuli smo sagovornike Tamare Skroze i ja bih zapravo počela nekako od kraja. A to je od ove njihove konstatacije da država, odnosno političari sa kojima vi pregovarate, u vama ne prepoznaju dovoljnu snagu u političkom smislu. Dakle, 100.000 ljudi za ovu državu nije dovoljan problem da bi se ona uplašila i izašla vam u susret. Kako to objašnjavate? Ovako, dakle, ja mislim da, pre svega, s obzirom na način na koji smo došli na pregovore, to je putem protesta, dakle, oni su nas bukvalno pozvali tada kad smo pravili protest da dođemo na pregovore, za pregovarački sto. Jasno je da država donekle svesna potencijala i snage, kako je Aleksandar Vučić izjavio, političke sile koja može da predstavlja, da predstavljaju freelanceri, odnosno radnici na internetu, kako smo mi to pokušali da približimo ljudima, ko su ti ljudi. Dakle, čisto da objasnim, ako neko nije upoznat, dakle, to su prevodioci, onda predavači engleskog jezika, odnosno i drugih svih jezika, dizajneri, ima tu i programera, ima ljudi koji rade, daju konsultantske usluge, da li računovodstvo i tome slično. Dakle, ima različitih vrsta zanimanja koje ljudi obavljaju preko interneta. E sad, kako objašnjavate? Ja sam, recimo, pratila hronološki, pripremajući se za ovu emisiju, vaši problemi su startovali oktobra meseca, kada je država odjednom prepoznala grupu od 100.000 ljudi koja ne plaća porez godinama unazad. Kako objašnjavate da se 5 meseci razvlače ovi pregovori, ako je državi stalo i ako misli da ste vi politička sila koja može da predstavlja problem? 5 meseci ne možete da se dogovorite.
Pa dok smo mi došli do pregovaračkog stola, to je trebalo dosta vremena. Dakle, problem je počeo jeste 14. oktobra, ali pre svega dok se udruženje osnovalo, i to moram reći za kratko vreme, to je 2. novembar, s obzirom na situaciju, kako to inače ide, mi smo promptno reagovali veoma brzo, ja bih rekao, i doveli situaciju za pregovarački sto. Jeste da su trenutno pregovori prekinuti, ali mislim da država je svesna, predstavnici države, da ovaj problem i onaj predlog koji su izneli, da uopšte nije prihvatljiv i nije moguće da se prihvati. Samim tim, mi smo s tih pregovora izašli. Mi smo imali predlog da se krene sa naplatom poreza upravo tada kada se država prvi put, ajde da kažemo kako ste vi rekli, prepoznala, a to je 14. Ali od, oktobar. Ali od oktobra da se krene. 14. oktobar, kad su oni objavili to. Dakle, oni 5 godina su puštali freelancing da cveta u ovoj zemlji, da ljudi rade. To je njima iz više razloga koristilo. Dakle, oni su bili svesni toga da ljudi prihoduju neke pare i da bi trebalo da plate porez. Oni dobijaju iz banke izveštaje. Svaka uplata u roku 30 dana mora da se dostavi. I pazite, onda imamo situaciju 5 godina, ljudi rade, zaposlenost je manja, to su uglavnom mladi ljudi između 25 i 40 godina koji rade ovaj posao, donose priliv deviza. Dakle, dobre. Kad smo pitali na pregovorima, baš Sinišu Malog, ko je najveći uvoznik u državi Srbiji, da li je to Železara, koji je to mi izvoznik najveći gubitaš, ili freelanceri, on je rekao na to, pa ne možemo da posmatramo freelanceri kao neku firmu. Ali kad bi posmatrali, najveći uvoznik zaista jesu radnici na internetu, odnosno freelanceri. I sad, kako se dogodilo da 5 godina država ne prepozna, ili i godinama unaz, ne samo 5 godina, ali u poslednjih 5 godina se to intenziviralo, da ne prepozna taj problem, a da takođe ni vi ne plaćate porez? Da, to je sasvim logično pitanje, svako bi trebao da se pita, i dobro ste rekli, nije 5 godina, nego 20 godina. Ovaj zakon postoji od 2001. Jer mi sad, država sad samo registruje poslednjih 5 godina, jer to vidi kao... Zakonski je moguće u tom vremenskom periodu da... Naplatiti unazad. Naplatiti unazad, upravo tako. Kako je moguće? Pa, ovo je država Srbija, znači to je prva i osnovna stvar, to je moguće kod nas. Drugo što bih rekao jeste da se selektivno primenjuju zakoni, to su, ja mislim, svi svesni, kad državi to odgovara, ona ih primenjuje. Ali možda najbitnija stvar jeste kako se poreska uprava ophodila prema ljudima koji su odlazili u tu istu poresku upravu da pitaju šta ja treba da platim, da li treba da platim, koliko, šta, kako. Na šta su ljudi dobili odgovor da u poresku upravi ne znaju, da to što ti radiš to ne postoji šifra, ne možeš da se registruješ i tome slično. Dakle, ljudi su odlazili, pitali, raspitivali se, imamo dokaz posredne prirode više. Vladimir Ilić, čovek je platio godišnji porez, dakle godišnji porez koji svaki građanin plaća, pardon, a pritom nije platio ovaj porez. Znači, otišao je da plati sve što treba da izmiri, njemu su naplatili samo godišnji. Da. To je jasno da poreska uprava nisu znali da obavljaju svoj posao, i to ja mislim da jeste njima teško da priznaju, ali samo još jedna činjenica da 99,7% ljudi nije plaćalo porez po ovom osnovu, govori da pre svega država je tu kriva, a ne radnici na internetu. Ali to država neće da prizna, iako je i sam Vučić rekao da država delimično kriva. E sad, a on kaže takođe da u toj poslednjoj izjavi, ukupno je 3 ima u kontekstu freelancera, u ovoj poslednjoj izjavi on govori da je 99% vas shvatilo predlog države, i takođe je rekao da treba pregovore nastaviti, ali ne onako da se uđe u ćorsokak i ne sa pozicije političke sile. E sad, da li tu izjavu tumačite kao pomirljivu ili kao zatezanje posle prekida razgovora? Svaka izjava Aleksandra Vučića je usledila nakon neke naše akcije i tome slično. Dakle, on je 31. januara u jutarnjem programu izjavio da će biti pregovora, kad smo mi napravili protest 30. Pardon, ne januara, decembra. Decembra 2020. Decembra, to je bilo u decembru. A potom kad je bilo vezano za neke akcije koje ćemo preduzeti, opet je imao izjavu. Dakle, sve su to reakcije. I sad nakon pregovora on se izjašnjava o tim istim pregovorima, da će njih biti. Ali što se tiče budućih pregovora, ja zaista isto smatram da treba da i bude, i mi stojimo za toga. Slažem se da je 99% ljudi shvatilo predlog vlade. A mi smo napravili anketu gde je za jedan dan preko 3000 ljudi odgovorilo sa jednim jako glasnim ne.
Da. E sad, ono što hoću da pitam, pre nego što vas pitam i o tome sa čim se tačno ne slažete, vi ste sada krenuli na put solidarnosti po gradovima Srbije. Prethodno ste zapretili protestima, rušenjem oficijalnih sajtova i institucija. Na to je Vučić reagovao u drugoj izjavi kada je rekao možete vi da rušite sajtove, ali ima da porez platite. Poenta je šta vi želite, to je poenta pitanja, šta zapravo želite sada da postignete? Hoćete da rušite sajtove ili idete na ulicu ili ćete nešto treće da radite? Opet, kao što je i Aleksandar Vučić izlazio svaki put sa reakcijom i naše su sve akcije bile u neku ruku reakcije. Dakle, ništa mi nismo preduzimali, a da nismo morali. Kad smo imali protest 30. januara, to je bukvalno bilo zato što je 28. pardon, decembra, opet ja spominjem januar, 28. decembra stiglo preko 1000 poziva Poreske uprave. Mi smo mogli da reagujemo. Znači, svaka naša akcija jeste nešto što je nužno. Dobro, ali šta je sad plan? Šta sad s ovim putem solidarnosti želite da postavite? Put solidarnosti je pre svega upoznavanje sa članovima. To nam je nekako primarna stvar. Mi smo dosta razgovarali na internetu, dosta se i organizujemo, čujemo, ali donekle neophodno da neke ozbiljivije, osjetljivije informacije razmenimo usmeno i ovako neposredno. Također, na putu solidarnosti ćemo razgovarati i razgovaramo sa javnošću, sa drugim ljudima koje zanima ovaj problem i koji su zainteresovani za neka druga pitanja. I put solidarnosti ujedno, samo još to da dodam, poziv u neku ruku svima koji su u nekom problemu da pokušamo da stupimo u kontakt sa njima, da razgovaramo. To smo donekle uradili sa lekarima, sa poštarima, sa malim privrednicima i sa mnogim drugima smo u kontaktu i pokušavamo jednostavno da napravimo neki širi front. A šta će da čini taj širi front? Šta je zapravo cilj tog šireg fronta? Pa cilj šireg fronta je da se poširi... Jer to nije, izvinjavam se, to sad nisu problemi samo freelancera. Pominjete poštare, lekare, medicinsko osoblje i tako dalje. Dakle, šta je širi front? Širi front, barem u ovom trenutku, bi trebao po našoj ideji da bude jednostavno jedna poruka i vlastima, a i narodu koji pomno prati tu problematiku koji je uključen da li neposredno ili posredno, da postoji mogućnost da se ljudi ujedine i ako ništa, makar da izađu na jedan zajednički protest. Znači, sa kakvom porukom? Pa sa porukom da ova vlast i oni koji su trenutno na njoj da odgovaraju nama i da ne mogu da rade ono kako misle i šta misle. Da moraju prosto da paze, da ne mogu da kažu tek tako na pregovorima ako nećete da prihvatite našu ponudu, možete da se selite i da olako se odnose prema životima ljudi koji, barem u našem slučaju, ne rade, imaju različite vrste problema, ne znaju kako da se ophode, da li da nastavljaju da rade, šta u ovoj situaciji. Dakle, oni urušavaju nama živote, to sam i onda rekao, dakle, blokiraju nam živote, mi ćemo njima da blokiramo institucije i da blokiramo rad. A ko vam je rekao na pregovorima možete da se selite ako ne prihvatite? Pa, to je tamo bilo... je sedeo Siniša Mali i premijerka Ana Brnabić, to je ono što prepoznajemo od lica. Sa druge strane ste bili vi. Ko vam je od njih rekao to? Sa njihove strane je bilo njih 15. Mm-hmm. Dakle, to je jedna stvar. Bilo je i iz Poreske uprave ljudi. I direktorica Poreske uprave. Siniša Mali je na to rekao kad smo rekli da je to, da li vi hoćete. Znači, ja sam postavio konkretno pitanje. Da li vi želite da ljudi ostanu u ovoj zemlji, da rade, da prihoduju i prosto da plaćaju normalno porez, da se dogovorimo na neki način, da bude prihvatljivo i vama i nama, ili mislite da ovo sprovedete i da ljudi izbjegavaju plaćanje poreza, da se sele i na svaki način da prosto odlaze iz ove zemlje. Na što je on odgovorio, ko ne želi da plati, može i da se seli, mi ćemo ga krivično goniti u drugoj zemlji. Mm-hmm. I to je vas zapravo isprovociralo na šta? Pa nije, kako da vam kažem, poruke su bile također i od premijerke Ane Brnabić da ukoliko nam se ne svidi, odnosno ukoliko nas se ne sviđa i ako ne prihvatimo, da možemo da idemo da štrajkujemo glađu ispred vlade, oni ništa neće preduzeti povodom toga. I sad, kako ste vi razumeli te poruke, a potom i ove predsjednika Vučića? Da li vi mislite da Vučić mora da se uključi sad u ove pregovore ili ne? Da li ga priželjkujete? Ajde, ono što je meni zaista bitno u ovoj situaciji nije da ja insistiram na nekoj pravnoj državi, iako bi trebalo da se poštuje zakon, kakav takav je. Dakle, predsjednik, odnosno Aleksandar Vučić, mislim da ne treba da učestvuje u ovim pregovorima, niti smo ga adresirali, iako se on javljao više puta. Mi znamo ko je odgovoran i zadužen za ovaj problem, to je Ministarstvo financija, Poreska uprava i Vlada Srbije. Ali ako od njih dobijete poruku, možete da se selite?
Šta je onda smisao sedanja ponovo za sto? Pa to ja barem doživljam na tim istim pregovorima kao jedan pokušaj da kažem da se ljudi razjedine i da vide da ne može da prođe ono što su naumili, ali naša jasna poruka. Mi ostajemo jedino ko može da se seli jesu oni. Da. Dakle, ako hoće da se sele, mogu slobodno, a mi nećemo tome sprečiti, ali kažem, mi ostajemo. Znači, ajde samo da se vratimo na onaj front koji sada pravite. Vi planirate da sednete da pregovarate ponovo, da li imate poziv? Nemamo poziv još nikakav u nekom formalnom obliku. Ranije su nas zvali, obaveštavali preko e-maila i toga slično, ali još nas nisu zvali. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Mi sprovodimo i radimo kao da pregovora neće biti. Smatramo da smo mi ti koji smo odgovorni da do pregovora dođe. Dobro. Ukoliko ne bude pregovora, izlazite na ulicu ponovo. Da li je to plan? To je, između ostalog, jedna stvar koju ćemo raditi. Ne bi sad kažem da iznosim detalje. Neke smo stvari razgovarali koje su malo osjetljivije. Pa sam tim što je osjetljivije, nekako ne bi iznosio. Nije ništa posebno, ovo je specijalno što donekle ne bi ni bilo očekivano od ljudi koji su priterani uz ćošak. Dakle, mi smo priterani uz zid, uz ćošak i moramo da se branimo da bi uopšte ostali. Možda bi trebalo samo da razjasnimo još jednu stvar, a to je da, koliko sam ja razumela, vi nemate problem sa tim da platite porez. Dakle, to nije nikakav problem. Vi želite da ga platite, vaši članovi udruženja i freelanceri su išli, pokušavali da ga da prijave porezi da plate, pa u poreskoj upravi nisu mogli da sračunaju, jel? Ovaj porez je bilo ime izjava tih vaših članova. Na drugoj strani, vi želite da ta ponuda bude takva da zapravo pojedine ljude ne utera u dužničko ropstvo. Tu ima ljudi koji zarađuju i 250-300 evra mesečno i to ne svakog meseca, je li tako? Prema onoj ponudi vlade, a to je da se oporizuje na bruto prihod 57% poreske osnovice bez kamata, ispalo bi, kako je Siniša Mali izračunao, na određeni dohodak da 3000 dinara treba neko da plati. Jel to je taj što zaradi 250 evra, je li tako? 200 evra. Nije ni dobro izračeno, ali idemo dalje. Ali hoću da pitam sledeće. Šta je za vas prihvatljivo? Dakle, samo kratko i ako može jednostavno. Pa to bi ja voleo da je ova stvar jednostavna. Nije toliko jednostavna, ali probaću to da nekako sažmem i ljudima da objasnim. Dakle, ono što ste rekli od bruto, možemo i drugačije da okrenemo. Jednostavno, onoliko koliko zaradite, sad bi obaveze bile 33% da platite od toga. Znači 33% prema državi obaveze. E sad, poenta svega toga i ove cele borbe jeste da mi nemamo staž i bukvalno nismo ni koristili zdravstvo samim tim. A to vam traže, to hoće da naplate. Mi ćemo nešto platiti kao da ste kupili kola, ništa, niste dobili ta ista kola. Mislim, apsolutno je besmisleno da platite nešto što ne možete da imate. To je prvi i osnovni razlog zašto mi protestujemo protiv i bunimo se protiv doprinosa. Jasne. Mi želimo da plaćamo porez, to je apsolutno tačno, ali želimo da plaćamo u onoj meri u kojoj to odgovara našem poslu. Mi nismo u radnom odnosu, nemamo ista prava kao zaposleni. Nominalno radnici u državi imaju neka prava, ali znamo da je realno... Ali mi zapravo u stvari nije jasno. Jeste li vi, evo vi predajete engleski na internetu. Jeste vi zaposleni, uslovno rečeno, ili poslodavac? Kako vas vidi zakon? Zakon nas nikako ne vidi. Zakon nas nikako ne vidi. Trebalo bi da nas pre svega vidi kao zaposlene, odnosno radnike, kako smo se i definisali sami. Ali, da vam kažem, u zakonu imate ovako. Porez na dohodak građana, pa sad imate član, čisto da ljudima dočara, imate član ostali prihodi, znači... I onda ostalo. Znači imate u ostalim prihodima 15 različitih vrsta prihoda nabrojenih i mi smo i svi ostali prihodi koji nisu navedeni. Razumete? Znači bukvalno nismo nikako definisani, nikako prepoznati. E sad da se vratimo na visinu poreza. Ja mislim da je to bitno donekle. Samo kratko. Poenta je da za 10 godina vi bi morali uz tekuće obaveze i to što plaćate unazad, morali bi polovinu svoje zarade, da kažemo da je uvek ista, polovinu svoje zarade da izdvajate. Sad je jasno, neko ko zarađuje 250 evra, neko ko zarađuje 2000 evra. Polovinu zarade državi da daje, to je apsolutno apsurdno. Ali neki bi onda postali faktički socijalni slučajevi i pali na tere države, to je poenta. To jeste suština da mnogi ne bi imali da plati ovaj posao koji mi radimo je
jako nestabilan. Znači, da. Jedan dan možete da radite, drugi da ne radite. Ne radite dva meseca, pa onda radite dva meseca. Radite kad ima posao. I sad ima tu još jedna stvar. Vi ste razgovarali sa zaštitnikom građana. I on je pokrenuo postupak kontrole zakonitosti i pravila ponašanja i koliko je Poreska uprava poštovala sopstvene pravila i traži od njih da mu dostave da li su na javan i transparentan način podatke vas upozoravali prethodnih godina na potrebu da plaćate porez. Šta se tu dešava? Ja imam neke informacije da to napreduje. Sad vidjet ćemo uskoro kad će biti mišljenje. Dakle, zaštitnik građana treba da izda to mišljenje. Cijelo ove situacije, ja se nadam da će zaista biti onako kako smo i ukazivali. A da li je otvoren uprava prema vama zaštitnik građana? Jeste, mi smo imali zaista konstruktivan sastanak sa njim. Oko dva sata smo razmenjivali i argumente i mišljenje. Oni su upućeni, ali hoću da kažem da Poreska uprava, to je bitno, da Poreska uprava nijednom nije obavestila javno što treba da radi, da pozove. Naprimjer, u Republici Srpskoj postoji poziv 2017-2020. Po ovom osnovu ljudi da plate. To u državi Srbiji se nije dešavalo. Da. Još jedno pitanje koje se odnosi na ono što ste vi izjavili pre jedno mjesec dana. To je da ste imali u rukama dokument iz koga se videlo da je namjera države bila da još u februaru 2020. Godine pokrene, dakle pre godinu dana faktički, ovu priču, ali da se to pokrenulo u oktobru. Sad, šta vam govori taj dokument koji ste videli? Da nisu od februara do oktobra. Da li ih je korona sprečila ili šta se to desilo pa odjednom u oktobru? Nama je bitnija tu informacija, ne u tom pogledu šta ih je sprečilo, koliko da li su oni uopšte znali šta rade. Dakle, taj dokument je opšte prirode i on je poslat svim poreskim upravama koji su se ovim bavili u februaru. I na njemu piše uputstvo bukvalno kako da se piše to poresko poziv, odnosno poreski postupak kako da se sprovodi. I čak ima tu nekih i grešaka, navođenje pogrešnih članova koji su se ponavljali onda dalje u rješenjima. A šta je bila onda funkcija da se to krene od februara 2020. a da se sačeka oktobar 2020. Kako to razumete? U kojoj je to funkciji bilo sve? Pa oni što su nam rekli, barem to kad smo iznali taj dokument i da smo imali u vidu njega, rekli su nam baš u Poreskoj upravi da zbog korone ih je sprečila ta cijela situacija, ali nama je mnogo bitnija ta informacija da oni u Poreskim upravama uopšte nisu znali kako da sprovode zakon i tek onda su od februara krenuli da uče kako bi trebalo i šta taj zakon znači, jer do tada nisu ni imali te informacije. E sad, na drugoj strani, kako objašnjavate to da ova država godinama unazad verbalno promoviše ideju da se mladi, kako da kažem, zapošljavaju, da se ulaže u mlade, ideju digitalizacije, IT sektor je najveći izvozni projekat države Srbije, a da onda 100.000 maho mladih ljudi zapravo ta ista država gurne u problem. Jer nije dovoljno činila u prethodnom periodu da ih uvuče u sistem. Kako to objašnjavate? Pa kao jedno poprilično licemjerje i kao nerazumevanje uopšte šta ljudi zaista radi i kako žive u ovoj zemlji. Očigledno njih zanimaju novac, pre svega zato što je budžetska kasa prazna, pa su vidjeli da mogu na ovaj način da je napune. Druga stvar je politika, dakle oni ne vide to možda kao neko svoje glasačko telo, samim tim moguće je udariti po njemu i po džepu i na svaki drugi način. Ono što mi kažemo jeste da jasno je da te sve iste IT kompanije, dakle, koje su tako dika i prilika ove zemlje, što ne kažem da nisu, su počeli većinom ljudi, ne, sigurno, kao freelancer. Znači, tako ljudi počinju. I to je suština. Državi je odgovaralo 5-6 godina da pusti da ljudi rade, to kao što ste mi rekao, nezaposlenost, priliv deviza, sve to odgovara državi i onda su setili sad kad njima odgovara, bukvalno ta selektivna primjena zakona, da onda oporezuje. A u kojoj meri imate podršku, recimo, ljudi, kažete idete sada po Srbiju na tom putu, ljudi koji su zaposleni, koji zarađuju ne baš mnogo, jel, po 30-40 hiljada neto plata net, do duše. Da. Mora da plati porez i nije u dobroj situaciji ni ekonomskoj, ni socijalnoj. Kako vas oni razumeju? Šta mislite, da li oni imaju razumevanja za vaš slučaj? Ja mislim da imaju. Mislim da imaju čak i preduzetnici i svi oni koji plaćaju porez imaju razumevanje, jer država je pre svega ovdje odgovorna. Ranije se
trudili su se predstavnici države i ostali njihovi jeli, glasnogovornici nas predstave kao kriminalce, ljude koji su tajali porez, ali mi smo, ja mislim, svojom borbom i javnim zalaganjem, zastupanjem ne samo svojih interesa, nego i širih, prosto ukazali ljudima da zaista mi smo tu da ostajemo, da plaćamo porez, da smo svesni da problem postoji i da želimo da ga rešimo na najbolji način, čak i u korist države i u našu korist. Dobro. Dakle, očekujete sada pregovore, jel? To je sad, pošto smo na samom kraju. Dakle, mi smo imali izjavu tu Aleksandra Vučića, šta će biti, ja ne mogu da predvidim. Mm-hmm. Znači, ja nemam tu kuglu pa da gledam u nju. I mi očekujemo da ćemo mi da krenemo, da radimo ono što smo Dobro. Naumili. To sam Dobro. Siguran. Pregovora da li će biti, ja se nadam, jer ovaj problem se rešava za stolom. Jer ako ne bude pregovora, vaš će da goni poreska uprava zapravo. Hoće. Da, hoće, ali vidite, oni nameravaju da napišu 40.000 rešenja. Znači, poreska uprava 40.000 rešenja u ovom trenutku. To je, po našim procenama, polovina ljudi koji postoje. I sad zamislite 40.000 prigovora, sad na svaki taj prigovor treba odgovoriti, pa 40.000 upravnih postupaka u sudstvu. To je blokada države. To neće funkcionisati. Ne ide to. A oni pripremaju tih 40.000 tako, rešenja? Tako su barem rekli. Mi smo ukazivali da je ogroman trošak za državu i da ne treba ovo na ovaj način da se rešava. Oni su uporni sa tim pritiskom. Mi smo apsolutno spremni na sve i nećemo odustati dok se ne izborimo zaista da ostanemo u ovoj zemlji, da dobijemo jasno definisan status. To nas zaista zanima, da plaćamo porez i obaveze kao i svi građani, ali da bude to fair i korektno. Hvala što ste bili gost emisije Kvaka 23. Čuli ste i videli Mirana Pogačara, predsednika Udruženja radnika na internetu. Emisiju Kvaka 23 ponovo se vidimo sledeće nedelje. Prijatno.